Nalazite se na kanalu Svet skandala. Kliknite na prati kako bismo što pre stigli do 1000 pratilaca. Unapred hvala. A danas, to jest jutros, žestoka svađa Kristijana i Ivana Marinkovića. Golubović ga izvređao, spomenuo mu sina, a kad je progovorio o alimentaciji, nastao je potpuni muk. Ivan Marinković i Kristijan Golubović brutalno su se sukobili za crnim stolom. Golubović u jednom trenutku spomenuo i malog Željka kao alimentaciju koju Ivan nije plaćao. Imao se ozbiljne svađe i okršaj sa pojedinim za drugarima proteklih dana, pokazala se neka netrpeljivost da to neko vreme tinja. Kako komentariš to što su se Kristijan i Miljan u razgovoru zapitali šta je bilo u Goci Tržan pa je dozvolila sebi da bude s takvim degenerikom? Pitao je Darko. Ja nisam 11 godina sa tom ženom, gledaću je samo kao majku mog deteta. Svih ovih godina dok sam u žiži javnosti navikao sam na te prozivke, kako godine idu i godine prolaze, ona niti je bila učesnica reality, a niti će iz totalno druge branše. Može sama da se brani, ne uključuje se u prozivke, rekao Ivan. Ovde je prozivka na tvoj račun, ne njen. Ovde si ti u njihovim očima degenerik, dodao je Darko. I da ona nije deo moje prošlosti, isto bi bio degenerik, moja samo pojava većine ljudi smeta, ne znam zbog čega, ali mogu da dam odgovor u njihovo ime, ljudi kao što su Kristijan i Miljan će uvek da krenu za tim. Bivši muž Goce Tržan ima dete sa Miljanom. Ja imam svoju misiju, svoj cilj, ljude koji žele da mi se nakačeću zaista maksimalno izbegavati. Znaju me ljudi kao dobrog provokatora. Ovo što sam primetio za ovih 15 dana, kako sam ovde, nisam ni 5% ono što sam bio. Ako ih sa ovih 5% provociranja provociram, ne znam kako bi bilo da to podignem na viši nivo. A neću jer želim da sačuvam unutrašnji mir. Ono što mogu sigurno da kažem, ničim nikoga nisam ugrozio, naročito ne Miljana. Ne planiram sa Kristijanom da imam sukobe, znam kako to može da se završi. Priče iz prošlosti me ne zanimaju, rekao je Marinković. Osim Goce i Miljana, uvijek pričaju da si klošar i lečen alkoholičar. Da li te to vređa, pitao je Darko. Svi ovdje imamo puter na glavi. Mene je to na početku pogađalo. Ja o Kristijanu znam samo ono što je bilo na televiziji. Jednom smo bili zajedno kod druga, sedeli par sati i to je njihov izbor. Očigledno postoji neki animozitet koji ja nemam. Niti ja nekog pikiram, niti me neko ovde ciljna grupa, sve se spontano dešava. Ja jesam ta neka tačka, ali se ove sezone baš povlačim. Kažem 5% samo, dodao Ivan. Pošto on kaže da mi nemamo argumente, njega sam upoznao u kafani kod njegovog suparnika, upoznajem ga kog bije žena. Takav utisak mi ostavlja da je jajara, sve najlošije sam gledao i slušao o njemu, ne smatram da ima neki pokazni kvalitet kao wow čovek, predstavlja se kao fudbaler, a nikad ga nigde nisam video. Znam da služi kao džak za udaranje, čovek kao on me pita da li su mi Crocs klompe original, kaže postoje i fake, što da ne nosim, rekao je Golubović. I Uroš Ćertić je komentarisao da verovatno imaš neku fake obuću, poneo si 100 stvari i poređao po pubu, rekao je Darko. Čak i da su fake stvari, vrede više nego njihove sve original stvari. Kada si dala bune, razumeš se u marke, šta pitaš? Ja se razumem, ne treba da pitam da li je Versace iz Bugarske original. Milano smo uništili, Minhen, Cirih, Azurnu obalu i dođe Ivan Marinković od 18.000 dinara i pita li mi original, onda krene sa provokacijama. On se napio i oralno je zadovoljio i Miljana njega. Ne mogu ni da zamislim da ovaj sunđer Bob, bojler protočni, 15 godina mlađi od mene, a kao da mi je preminuli brat od strica. Nek shvatih da je kodeš preko mosta, ako srušimo most, sa mnom ako uđu verbalni sukob, mogu da ga vergla. Miljana Kulić ima batak je veće nego moja butina, a on o nečemu da mi priča. Nažalost, sam opsovao legendu Gocu Tržan, tad smo mi nosili lance i katance njihove pesme, grupe Tap 011 su praktično nama vitezima ulici iz 90-ih posvećene, a ne nekom sunđer Bobu. Nije mlad, nije zgodan, nije lep, elokvencija mu je na nivou realitija. Nije se napulju osmelio da pita
jel mi nešto original ili bi se najao soli tamo u kuhinji, završio je Kristijan. Ja sam njegovom sinu više dao nego on u alimentaciji. On ne može da vidi pare koje smo Miljan i ja napravili našim klipovima, rekao je Kristijan.